Dobrodošli na Put oko sveta. Udobno se smestite u svoju fotelju. Da li ste za kafu? Domaću, grčku, tursku, srpsku, crnu, kuvanu? Da li ste raspoloženi za hemendeks? Omlet? Kajganu? Putovaćemo kroz pregršt egzotičnih tema. Samo se opustite i slike će se same sklopiti. Očekuje nas prijatan let bez rizika od iznenadnih napada antičkih čudovišta. Sve je u vašoj glavi. Nova sezona kviza Put oko sveta. Radni dan u 6.